U prethodnoj epizodi. Znači, šta danas spašavamo? Pa svet. Pa tako znači. Da nisi rekao izdanje. Pa da, onda ne bi te ubio. Stvarno, pa da. Evo nas opet. Evo spašavam te. Dobro. Ok, ljudi moji, pripremamo se za sljedeću epizodu. Jej! Dobro. Sada je. Dobro. C9-6 moćni rangeri sad počinje. Dobro. Napred moćni rangeri. A to će da budu crveni ranger, plavi ranger, žuti ranger, naranđe, limuni i dinosausi. Dobro. Moćni rangeri, C9, dinosausi, učiteljica naratora, asistent naratora, vozač autobusa i tako dalje. I samo tako dalje. Napred moćni rangeri. A to će da budu i to će biti smo mi. Da vidimo. Treća epizoda. Moćni rangeri spašavaju naranđu. Kakav danas divan dan. Ti to misliš? Jeste. Pa danas je dan kako ćemo otkriti ko je najjači moćni ranger. Garant sam ja. Ej, Stojane! Ups, izvinjena. Ništa. Dobro. Šta je danas spašavanje? Vidiš po naslovku IPA. Moćni rangeri spašavaju naranđu. O ne, opet naranđu. Da, žao mi. Baš žao. Ako ne misliš da opet spašavaju, onda neka se nagrabuse. To ti misliš. Aha. Baš tako. Da, osim bodrikavi ako napadne. Šta je bilo je. Da, pa šta je bilo je. Tako deko. Ko je mene probudio? Ja? Ubit ću te kasnije, nakon meča. Šta misliš, ko će da pobedi? Ja najviše volim moćne rangere. Pa ja ovo obožam, ti baš i ne voliš. To ti misliš, Pinto? Hoćeš da jašem konja? Hej! Ja mislim da je nešto rekla kao ne. Ba da, ja tako mislim. Da, tako mislim. Čoveče, šta da radim s ovim svetom? Biješ vatru. Ej! Da, tako je. Aj čuti. Okej, društvo, vreme za spašavanje moćnih rangera.
Ja! Naranđo! Pusti me! Pomokni! O ne, imamo društvo. Da, upravo tako. Predajte se, dinosauri, i ostali. Ništa ne može protiv nas. A šta ima da kažete u svoju odbranu? Rekao bih u pomoć, rangeri! Ha! Evo nas! Geronimo! Vidim zvikovce. O! Evo me! Evo Izrael! Dobro. U napad! Napad! Dobro. Idemo. Zbog goriva. Sve. Ja, to me baš bolelo. U napad. Čekaj. Ja. Odličan posao, ja. Dobro. Jackrabbit Spin Strike. What? Jackrabbit Spin Strike. Yes. Ovo još nije gotovo. Ja sam komandant. Ovo još nije gotovo, cedujte. Ali mi sam moćni ranger. Platit ćete vi za to. To ti misliš. Ali niko nas ne može zaustaviti. Ali ti tako misliš. Idemo. Ajde u napad. Dobro, idemo. Ajde, odlazite odavde. Idemo. Let's fight. Fight by yourself. Ja prva. Jackrabbit Spin Strike. Yes. Joj. Sad napad. Zoe! Dobro. Ovo si išao pred kontrolom, Idemo sad ozbiljno. Gorila. Svijom. Ravi! Idemo, ja sam na redu. Yes! Baš ti treba. Moćni su poraženi, baby. Sad ćeš ti da vidiš gorila. Sve. Čovječe, to me boli. I bija. U napad! Idemo strike. Joj, čovječe, to nije baš osjećaj to da se radi. Jackrabbit! Čekaj.
Jack Rabbit Spin Strike. Oh. Yes. Rekao sam ti da je najbolja. A ja sam ti rekao da se sviđaš. Buš! Još jednom to da govoriš. Ajde. Ajde sad još. Opet oni se tuče i svađaju. Pogledaj šta je radio. Izvini, žuto, ja njih uopšte ne poznajem. Ne brini, ja ću da ih sredim. A vidi, gde su oni? Oni se bore za tebe. Šta? Oni mi sad ćeš njih da vidiš. To je moja mentorka. Haha, izgleda da je vaša renđerka odustala. Da se ona bori protiv mene. A to se uopšte neće desiti. To ti misliš. Sad igraj po mojim pravilima. Ajde. Više moja ruka ne može. Idemo. Gorila svojom. Šta? A šta? Idemo. Gorila. Kako je to napad? Od zemlje. Aha, to stvarno misliš. Nisi videla? Zvikovac eliminisan. Odličan posao, Devon. Samo sačekaj. Dobro, dobra glava. Dobar posao, Devon. Da, takav sam ti ja. Dobro, odlično. Ali gde je Zoe? Otišao je da nešto obavi. Mislim da nešto se ljuti na ove dinosauruse. Ili treba uništiti? Ne! Zašto ne? Zato što su dinosaurusi i cedevite baš dobri prijatelji. Ako ih uništimo, onda misliti cedevite da nas dinosaurusi unište. Ba da, ali zašto? Hoćeš da sad da te ošamarim? Ne! Hoćeš još jednom? Ajde, hoćeš još jednom? Ne želim. Stvarno ne želim. Onda se smiri i ponese se ko čovek. Mislio sam ko ranger. Aha, tako je. Izvini, Devon. Nema na čemu ravi. Uništenje. Sad neću više se pojaviti od Zujkovca. Momci, hajde smirite se malo. Ne, on je prvi počeo, on je kriv za sve. On je kriv. Stvarno ćeš još jednom, a? Prestanite! Jack Rabbit Spin Strike! Ide sad. Ako ne mogu da vam pomognem, idi pomazite sam sebi. Upsi. Ajde još jedno to uradi. Ne! Ajde prestani.
Dobro, hoću, prestat ću. A da obećavaš? Obećavam. Ja ne. Ajde, prestani isto, da, stvarno prestani. Ej, nemojte se tako, nemoj se tako obraćati Stojanu. Izvini, Jelena. Aj, izvini, Jelena. Jo, Devin. Brate, muž Zoe. Ej. Brato, muž izvidite, ljudi moji. Ljudi, tako je. Ovo znači treba da proslavimo spašavanjem. Pa da, osim, nadam se da nema nekih nevolja. Nema nekih nevolja. Ovo još nije gotovo. Šta ne? Ovo sad još veći. Ne brinite. Megazoda. Jack Rabbit Spin Strike. Yes! Ajde. Dobro, idem. Samo napred, Ravi, ajde. Dobro, idem. Gorila. Sve. Ovo još nije, još gotovo. Ajde, svi sklonite. Dobro, sve čisto. Sve sam sklonio. O, ne, Zoe! Ravi! Stvarno ti treba. Final strike. Ja, umoran sam. Okej sam. Nikad nisam osjećao umornim. Da, i mene. Stvarno? Da, stvarno. Da. Stvarno? Ajde prestani. U redu. Da. To su moji moćni rangeri. Hej, ko će spasiti naranđu? Ajde, vi možete. Da, vi možete da ih spasite. Mi moćni rangeri smo umorni. Okej, ja ću da ih spasim. Evo, moj si. Ajde. Moj si. Dobro. Hvala na spašavanju 40. Ništa. Wow. Idemo. Joj. Što je bilo?
Vidimo. Hvala što se nam se vratio, Anđel. Nema na čemu, društvo. Hvala vam. Ok, društvo, kako se čini ova epizoda? Odlična. I meni isto odlična. Ajde sad vi najate za kraj. Ok. Dobro. I danas je bio naporan dan s ovim svim vas herojima za ne. Da, bio je to na to dan i učiteljici dan. I na to dan. Hvala. I vidjet ćemo se nešto na njih epizoda. Sada moramo da krenemo. Spremite se za doviđenja. Da, doviđenja.